Ćao svima! Danas će biti zanimljiv izazov. Učesnici će upoređivati veoma skupu i veoma jeftinu hranu, a vidjet ćemo ko će se snaći sa zadatkom. Wow! Kakav zanimljiv aparat sa slatkišima! Cool! Izgleda da me čeka nešto ukusno. O, kako slatko! Bobby, hajde, zatvori usta i počni. O da, jedva čekam! Što? Zašto ne radi? Tačno! Treba mi parica! Bobby, strašno. Znam šta da radim! Sad ću naći! Uzeo sam ovaj karton, a sad ću iseći kovanicu! Šta on radi? Pravim sebi pare! Tako je! Bravo, bravo, i šta sada? Sad ćeš sve vidjeti. Ubacujem novčić i došlo je vreme da izvadim slatkiš. Tako je, hajde. Moram nešto uhvatiti. Skoro sam uspela. Pritiskam. O, da. Izvukao sam slatkiš, svaka mi čast. Jedva čekam da probam. To je prelepo. Obožavam čokoladu. Uj, kako je to odvratno. Hajde, sada ti. Okej. Sad ću izvaditi svoje pare. Imala sam neku sitninu. Nadam se da će toliko biti dovoljno. Skloni ruke. Uzet ću jednu novčanicu. Zašto neće? Ne razumem zašto ne radi. Jao, šta je bilo? U redu, pomoći ću joj. Britney. Eto, ovo je za tebe. Šta? Kako će mi to pomoći? Idi zaradi pare. Ćao. A ja ću uzeti sve pare. Jao, fuj. Molim vas, dajte mi nešto. Hvala. Shvatila sam. Okej, to nije teško. Hej, ovo je sve za vas. Wow, hvata. A ja ću uzeti ovaj novčić. Fuj, odvratno. Da, evo ga, mogu da se vratim. Sve najbolje. Ćao. Baš ukusno. Dakle, hajde da počnemo. Ubacujem novčić i počinjem. Sad ću da uhvatim, hajde. Da, uspela sam. Da, svaka mi čast. Toliko dugo sam čekala to. Jedva čekam da probam. To je prelepo. Hoću još. Šta? Opet mi treba novčić. Bobby, da li imaš nešto? Ja nemam. Tako mi se jede još. Kako lijepo. Ovo je prosto nevjerovatno. Wow! Krompir, pa dobro. Bobby, pogledaj šta sam ja dobila. Fuj, a ti imaš nešto odvratno? Prestani da se smiješ, jedi već. Okej. Uzet ću jedan krompirić i probati ga. Nešto se teško žvaće. Ali sviđa mi se ukus, da. Oho, wow. Poješću sve do kraja. Hajde, žvaćem. Ups, zagrsnula sam se. O ne! Britney, šta si uradila? Izvini. Eto, pogledaj se ogledalo. Šta? Lice mi u dijamantima? Cool. Hajde, već počni. O da. Dakle, krompir. Sad ću ga probati.
To uopšte nije ukusno. To je baš smešno. Hajde, šta radiš? Pa ne. Jutarnja kafa. Šta je to bilo? Krompir? Ko je to uradio? Idem da vidim. Ko je to od vas uradio? To je on. Hajde, jedi ovo. Okej. Hajde. Tišina. Nastavi. Yes. Da? Predivno. Okej, spremna sam. Nudle? Da. Ne, ja ću da počnem. Dakle, uzet ću štapiće i probati. Nema mirisa, ali nadam se da će ukus biti dobar. Čekajte, a kako da jedem to? Tačno, mogu staviti svu tu lepotu na sebe. Tako je. Obožavam zlato. Šta radiš? Još malo. Postaje mi teško, a padam. Britney. Čekajte, imam ideju. Mogu da uzmem zlato sebi. Da, super. Sada treba sve da sakrijem. Šta da radim? Ideja. Popit ću malo vode. I eto. Šta? Šta se desilo? Moja kruna? Čekajte. Gde je moje zlato? Gde? Jeli? Ja ne znam. Okej, sada ja. Čekajte. Znam šta da radim. Uzet ću šibicu i zapaliti je. Kako gori. Sad će biti zanimljivo. Da, a evo vode za moje nudle. Da, ja sam genije. Hej, Bobby! Ja sam sva mokra zbog tebe. Ups, pa dobro, hoćeš? Ne moraš. Kakva veličina. Cool. Šta je to uopšte? Britney, gledaj. Dakle, otvaram. Wow, kako je sve lijepo. Probat ću. Ukusno. A sad ću napraviti balon. Nešto nije uspjelo. Pokušat ću još jednom. Treba prožvačiti što više žvake. Da! Uspeo sam. Hajde, sada ti. Okej, dobro. Kako odvratno. Sad ću pažljivo probati malo na prst. Jao, fuj, ne mogu. U stvari, imam ideju. Dođi kod mene. Pomeri se. Hej, šta je bilo? Trenutak. Ovo moraš da prožvačeš. Jel ti jasno? Šta ovo? Nema šanse. Dobro. Ako ovako. Ne. Hej, tip! Šta? A ja mogu. Za nagradu. Naravno. Dobro, to je sitnica. Lakše od lakog. A sada pare. Kako odvratno. Dobro, uzmi. O, da! Jel to sve? Pa dobro. Oho, wow. Nisam razumeo. Brašno? Moja torta je jednostavno nevjerovatna. Baš je lijepa. Skloni ruke.
Šta? Imaš brašno? To je presmešno. Pa šta sad? Dakle, i kako da jedem ovo brašno? Puj! Ovo je tako zabavno. Brašno, jel? Znam šta da radim. Da, sad ću napraviti nešto zanimljivo. Uzimam brašno, a sada treba nabaviti mlijeko. O, da. Dodajem ga u brašno. Kakav miris. A sad mi trebaju... O, tačno, prepelića jaja. Uzet ću nekoliko komada. Ups, izgleda da imam problema. O ne! Ostavi me na miru! Pobegao sam. Dakle, počet ću da kuvam. Mešam jaje sa brašnom. To će biti ukusno. Dakle, gotovo. Sada uzimam kalup i prelivam sadržaj u njega. Eto ga. Skoro sam završio. Cool. A sad mi treba vatra. Brzo ću je napraviti, to nije teško za mene. Kako slatko. Čekajte, gdje su? Evo ih, šibice. Zapalit ću jednu. To je to. Uspeo sam. Stavljam katu. A unutra stavljam kalup sa testom i zatvaram sve. Gotovo. Hej, objasni mi šta se dešava. Sad čekaj, sad ćeš sve vidjeti. Otvaram i... To je to, sve spremno. Pogledajte. A vatra mi više ne treba. Okrećem. Wow. Kako je vruće. Može se probati. Ovo je mnogo ukusno. Super. Britney, sad ti. Okej. Jo, kakav lep dijamant. Kako dobro izgleda na mom prstu, nevjerovatno. Wow. Što? Ona se ukočila. U čemu je stvar? Hej, Britney! Halo? Halo? Britney! Šta da radim? Wow! Ovo izgleda jako dobro. Dok ona ne vidi, ja mogu pojasti njenu tortu. Šta? Ups. Ćao. Prijatno. Baš si... Pa dobro. Bobby? Eto ti, jedi. Hvala. Šta? Nema na čemu. Je li ukusno? Da. Veoma dobro.